Jel čestitaš sebi ili kažeš bravo Danilo za sve što si uspio da prebrodiš u životu? Zadovoljen sam. Uh-huh. Možda pre... To prava reč. Pre, da, da, pa ne teško kažem da pre, prepotentno da, da kažem bravo Danilo. To mi pa nekako ne ide u... ne idu s tebe, ja. Ne idu s mene. Kritičara nikako, toga. Da. Samo kritičara. Da, samo kritičan sam. Užasno, da, i surovo realan. Po pitanju sebe, a i drugih. Uh-huh. Kad pričam, ja kažem kako jeste. Ne mogu da ti uvijem ja u papir. Uh-huh. Ali sam zadovoljan, da. Zadovoljan što sam uspeo poslije svih tih gluposti koje sam napravio da, da jednostavno izađem i da sad kažem. Budem jedan srećen, ostvaren uh-huh. čovjek po svakom pitanju. A taj racio ovaj, u sklopu sa emocijama, je se nazivaju ili su se nazivale stvari pravim imenom kada su emocije u pitanju? Uf, ma ne. To je druga priča, emocije ti iskrive ti sliku. Sliku to tamo. Uh-huh. Nažalost, ali opet s druge strane ja volim emociju. Ljudi meni, ko me ne zna, kaže ti si, kao, ti si kamen. Ja sam sve samo kamen, nisam. Tako da ja sam uh-huh. strahovan. Tako deluješ možda ljudima da, na to. Da, verovatno delujem tako. I zato što tako pričam, da tako kažem, tako ja sam... poprilično opušten. Ja sam emotivac, jedan neviđen i ne bi mi se masa stvari izdešavao da nisam emotivan, jel? Uh-huh. Ali, a da se vratimo na početak, tiđe racija i racija nestaje kad dođe emocija, nažalost. Mm. Racija se totalno... I naravno, to je s godinama opet. Ti kad imaš 25, 6, 7, 8, 20, da ne kažem, 30, ne možeš, evo, za 10 godina se to dosta promenilo. I onda, uh-huh. sad mogu lepo da uskladim emociju i raciju.